Danas će se u prostorijama gimnazije obaviti prijemni ispit za bilingvalno odeljenje, odnosno polagaće se test ispoznavanja francuskog jezika. Ima 20 zainteresovanih učenika. Svi su oni učili već francuski jezik, ja pretpostavljam da će dobro uraditi test i da će upisati prirodno-matematički smer bilingvalno odeljenje gdje se nastava dakle izvodi i na francuskom jeziku. Komisije su tu, supervizori takođe, došli su i ljudi iz drugih škola, sve ide po planu. Ono što pretpostavljam interesujem, prijemni ispit se sastoji na neki način iz dva ili tri dela. Prvo, dolaze ovde kod vas, prijavljuju se, polažu francuski jezik, test iz francuskog jezika, a onda ide i onaj regularni završni ispit. Naravno, matematika, srpski i onaj kombinovani test. Može li da se desi da, recimo, student, odnosno, đaci urade dobro ovaj test iz francuskog jezika, da malo popuste na onim završnim ispitima, pa da onda ne ispune uslove za upis kod vas u školu? Pa može, naravno da može da se desi, s tim što nije nam se to do sada zaista desilo, da prođe neko test iz francuskog, ovo je peta godina već, kako upisujemo bilingvalno odeljenje, maturanti nam sada završavaju, ovo je peta godina prvaka, nije nam se do sada dešavalo da neko položi francuski, a da ne prođe srpski, matematiku ili kombinovani test. I to je za svaku reč hvalen, tako? Da. Radi se uvek o dobrim učenicima, izuzetnim učenicima, tako da nije tu bilo nikad iznenađenja. Što se tiče profesora, ove godine, pomenuli smo to jednom kada smo govorili o ovom prijemnom ispitu, ministarstvo je odobrilo upis jednog odeljenja. Tako. S tim što ste tu morali da prođete neke kontrole, ne znam što se tiče dokumentacije, sertifikata profesora, ali tako bilo? Tako je, tako je. Donet je pravilnik, ministarstvo prosvete donelo pravilnik kojim je bliže uređena nastava u bilingvalnim odeljenjima. Jako su veliki zahtevi, mi smo puno dokumentacije morali da podnesemo ministarstvu prosvete na uvid. Naravno i diplome koje dokazuju nivo poznavanja francuskog jezika za svakog profesora pojedinačno. I naravno dobili smo saglasnost i rešenje da upišemo bilingvalno odeljenje. Mi smo tražili 15 učenika, jer je zaista mnogo bolje kad je za rad, u svakom slučaju, kad je manja grupa, kad je manje odeljenje. Ministarstvo prosvete je odobrilo 30 učenika, tako da, a kažem, evo ima 20, tako da je to ono otprilike što smo i želeli.